Gospodin Stamenković, Šufina utakmica. Yes. Jaka, rekao bih, nama provera, vi imate još dve nedelje, ali ste odigrali baš, boga mi, pravu prvenstvenu. Jeste, bila je takva utakmica. Po vašim zahtevima. Tako je, bilo je mnogo trke, mnogo fajta, borbe, mi smo imali kontrolu ritmu veće nego utakmice, imali smo svoje šanse i Pirot ima svoje šanse, mislim da je provera ispunila očekivanja i s jedne i s druge strane. Skoro niste bili u Pirotu. Kako procenjujete ovo što ste videli od Radničkog s obzirom da prvenstvo počinje u subotu? Mislim da Pirot neće imati problema da bude u osam ekipa u prvoj ligi Srbije. Mislim da ima dosta dobrih igrača, pogotovo su opasni u polukontranim kontrama i mislim, možda sam vidio od Pirota, mislim da su onako spremni za nastavak prvenstva. Kao što mislim da je trka bila i sa nas strane dobra i zaista je publika došla ovako u lepom broju, jako je hladno i mislim da imala šta da vidi u ovoj utakmici, jedan prvenstveni tempo i sa jedne druge strane. Vama želim da vratite Jagodinu tamo gde je nekad bila. Hvala, treba se malo vremena, ali doći od tog dneva. Da, sve najbolje.